Ja, nej. Prati bikove samo. Stvaš ove. Moraš ti da kamer. Aj, gasi muziku tamo. Ajde, gasi, volim muziku tamo. Evo kao je krenuo, idemo na našu sa glavnom mikrobodača. Protane ljubav, je tako kemu? A moraš, nema šta. E, tu je tu, gore, hvala. Kiko Mehmedović, je tako? Dođi do mene, čeka te jedna dama. Kiko Mehmedović. Može kralje, molim. Gdje ste prodali? Lijepo ti je drpio. Što je zatekno? On je Ne diži se, Bog, nekad. Ja sam tebi rekao što ti stariji. Ja sam ti rekao stariji. Evo je bogat. Evo, hoću bogat. Ja vražu u ovu sve da... Boga mi je! Nožeta Muhameda Čička i Alkara da paše tamo kao su reni. To jeste Semira. Sam mi nije jasno, znamo što kao mi stavljaju. Zlatan i Ljubanov, Zlatan Ivana Perića, to je koalicija, Tomislav Grade, Sad, pao zvuk, sad, gasni smo, pao zvuk. Možda neće više. Ostavljamo sa Koridom. Rožeta, Muhameda Čilička. Hajde, Boras, viraj. I od Paši. Kiko Mehmedović, ako me čuje, neka dođe da razno se trebam te hitro. Pozdrav za vir, pozdrav. Kakva je slika sada? Sad ćemo vidjeti sada. Čes, Janele Šariću. Dobro, ajde, ne znamo sada. Pozdrav, Borci. Kakva je slika sad? Kiko, trebaš ključ od kapije vratiti. Dobre, dobre. To jeste da odključaš, da oči ovdje do mene. Gledamo sudar, gledamo udare. Moram koji se ovdje sad. Trese moje glavom, more, dobro. Sada je nula, jel? A, svaka mu čak. Imaš di, Marke, da ovo? Išću? Kike, Marka, Rožeta, tako! Kike, Rožeta, Rožeta, Čička! Evo sad ide Zlatan, Jerića i Ljuban od Borča.